Ćao Tijana, hoćemo na engleskom ili na srpskom? Na srpskom. Uvek. Kaži mi, došla si sa turneje, mjesec dana ste bili u Americi, kako je bilo? Meni je zaista bilo predivno, ja još uvek nisam ni svesna da sam se vratila i još uvek se privikavam na ovaj vremensku razliku, na vremensku zonu. Baš mi je to nekako teško palo i ja po ceo dan spavam, ali dobro, mislim, proći će i to. Jedino što sam se malo ubucila, jedno 2-3 kilograma, tamo nismo uopšte vodili računa šta jedemo, ali je bilo predivno i zaista smo onako napravili puno uspomena. Prva stanica vam je bio Las Vegas. Jesi okušala sreću? Pa svi smo, kad smo stigli baš tamo, nama je to bilo prezanimljivo što odmah je i na aerodromu i u hotelu, prosto svuda su aparati u Vegasu i bilo nam je interesantno, ajde kao da stavimo nešto, malo para čisto, pošto smo već u Vegasu, mislim da je to onako baš i fazon da se proba sreća, ali ja nisam nešto to, pa nisam zaista ništa dobila, ali nije to toliko ni bitno, najbitnije da taj doživljaj sam. Kaži mi, jeste više radili ili ste se malo više odmarali? Pa pola pola. Onako i radili smo, imali smo i dovoljno vremena nekako za odmor, za šetnje, za obilaske. Stvarno ima sve i svašta da se vidi, ali treba puno, puno više vremena da bi se vidjelo sve, jer je stvarno sve ogromno. Videli smo da ste punili splavove, klubove. Kakav je osjećaj nastupati pred našim narodom van Srbije? Iskreno, stvarno je onako meni bila čast što sam se uopšte našla tu sa svojih, eto, 22 godine. Sam uspela da idem na američku turneju. To je pre svega veliki uspeh. Drugo, koji broj ljudi je došao na naše nastupe, to je fascinantno zaista. Ja prvih par nastupa nisam ni bila svesna prosto gde se zapravo nalazimo, jer su nekako naši ljudi i nemam taj utisak kao da pevamo ovde, ali onda kad bolje razmislim o tome, stvarno je onako baš, baš, baš lepo osjećaj. A ekipa? Kako ste se slagali? Kako je sve to izgledalo? Predivno. Mi smo baš svi komentarisali kako je to za tih 20 i nešto dana. Bukvalno nije postojao ni jedan konflikt između nas. Ništa, ni jedna, ni najmanja prepirka. Samo smo se to smejali, družili, radili. Predivno je bilo svima i svima je bilo žao što se vraćamo, jer stvarno je on bilo fenomenalno. A što su te uhapsila dva dobra frajera? Mi smo se šalili, nama je stvarno bilo prezanimljivo na jednom nastupu. Obezbeđenje je tako izgledalo kao policija. Ja sam prvo mislila da su policajci, onda kažu ne, kao to je security. Okej, meni su oni nekako prezanimljivi, hoću da se slikam sa njima, da napravimo eto fazon. Međutim, slika je postala čak i viralna. Bila je po svim mogućim stranicama, ja to nisam ni primetila, jer ja, bože, kao je svako žensko, samo sebe gledam na slici da sredim ovo okolo, nisam ni gledala šta se dešava. Tako da ja kažem, a to je šta god da izvaci, nekako postane viralno, što je super. A je li bilo udvarača? Joj, nije. To su me pitali čak i drugarice. Stvarno nije. Nekako su ljudi tamo drugačiji, ja ne znam. Uopšte nisam doživjela to da mi bilo ko priđe. Svi su tu, naravno, pevali, igrali, sve bilo super, ali neko da baš ono kao priđe, da se udvara, ne. Ja sam tamo pomislila, imaćeš sad neki drugi razlog da se vratiš u Ameriku. O, nemam, zaista. Kaži mi, spekulisalo se dosta da si u vezi sa bugarskim pevačem. Da. Je li to tačno? Pa, to je bilo tačno, ali sad onako to je nešto sve na klimavo, tako da ne bih to ništa ni specijalno komentarisala. Dobro, kaži mi, sa Slađom si u odličnim odnosima, Slađom Allegro, velike ste drugarice i koleginice. Kako je počeo uopšte ceo taj vaš odnos? Pa to je prosto počelo spontano, to što je mene Šaran nazvao i video me kao neko lice za koje misli da bi moglo da postigne veliki uspeh. A drugo, ja sam imala jako veliku veru u to, nekako sam osjećala da će to biti kad tad. I tako je započeo, eto, snimanjem Žena od Sultana, naš neki odnos, tu sam upoznala i Slađu i sve ostale članove tima. I zaista smo se od prvog trenutka nekako svi sklopili kao porodica, što je meni jako drago. I ona i ja smo nekako slične po tom pitanju, da nismo sujetne i zavidne i uvek smo tu da posavetujemo jedno drugu, da pomognemo, da ne znam, šta god, apsolutno.
tu smo jedna za drugu, što je meni stvarno drago, jer moglo je to da bude ko zna kako drugačije, recimo da je ona drugačija, da nije takva kakva jeste. Pored Slađe, koja ti je i velika podrška, s kim si još dobra sa estrade? Za koga možeš da ti kažeš da ti je veliki prijatelj? Pa ja se jako malo družim eto, sa ljudima sa estrade. Ne znam iz kog razloga, prosto sa svima sam super, ali nemam nekog ko mi onako baš kao blizak prijatelj. Najviše se družim eto, sa tim svojim poslovnim saradnicima i sa njima sam svakodnevno i tako neke moje drugarice, sestre. A sa estrade manje više, sa kim god da se vidim, super sam, prosto ni sa kim nisam imala neki konflikt, ali nemam nekog sad koga bih izdvojila. Prva pesma je prošla odlično, druga isto tako. Kaži mi, jel zbog toga što tako si mlada i prve dve pesme su doživjela veliki bum, jesi osetila neku ljubomoru, sujetu među kolegama zbog toga? Ili su ti svi onako čestitali, bili ponosni na tebe? Kako je to izgledalo? Poznate kako, mislim, dosta njih mi je stvarno čestitalo. Kad je bila moja prva pesma u pitanju, tad još više onako, jer to je bio jedan veliki bum i zaista je to išlo sve nenormalnom brzinom, tako da dosta njih mi se stvarno javilo i čestitalo. Za drugu pesmu manje više onako, možda manji broj, ali sve to dobro ide, hvala Bogu. I u Americi baš onako svi su pevali sa mnom, što je mene oduševilo, stvarno svi znaju novu pesmu i to je baš super. Ćeš nas možda iznenaditi novim spotom baš iz Amerike? O ne, nismo imali toliko vremena da tamo snimimo i spot, ali možda i bude prilike da nekad snimimo i tamo spot. Zašto ne? Pričalo se o eksplicitnoj sceni i spotu. Šta misliš da je nije bilo? Jel bi pesma bila isto toliko uspešna ili ona malo onako začinila celokupan uspeh pesme? Mislim da to nema veze sa tim, apsolutno. Zato što prosto svaka scena je nekako skupa na svoj način. Mi smo želeli da privučemo na dosta načina pažnju ljudima, pa sad ono kao za svakog po nešto. Tako da nije samo ta scena bitna. Već si počela da nastupaš po Srbiji kako si zavratila iz Amerike. Je li imaš neki sad čudan osjećaj što ćeš ponovo nastupati kod nas posle mesec dana? Je li ti nešto drugačije ili si još uzbuđeniji? Iskreno, imam tremu. Nekako, ne znam, čudno mi je kao da prvi put sad treba da nastupam ovde, ne znam iz kog razloga, ali nekako imam dremu, ali kad ja vidim publiku i kad oni krenu da pevaju zajedno, samo sve to prođe već posle prve pesme, tako da ja se nadam da će biti super. Jel možemo da očekujemo neku novu pesmu, album, kakvi su ti dalji poslovni planovi? Pa, kroz par meseci sigurno će biti još jedna nova pesma, ali ništa ne bih mogla baš precizno da kažem kad. Eto, to je za sad u planu i još neki tu projekti, ali ništa definitivno nije osmišljeno, pa ne bih pretjerano pričala. I za kraj mi reci, koliku ulogu porodica ima u tvom životu? Koliko su ti oni pomogli, koliko su ti podrška u svemu? Pa oni su meni od uvek bili najveća podrška koju sam ikada imala u životu i na početku, kad sam tek počinjala da pevam, pa i do dan danas oni nekako u nekim trenucima više veruju nego ja sama u mene i stvarno su mi baš onako ogromna podrška i hvala im na tome, jer nekako ko nije porodica uz mene, ko će biti?